Vrućine mnogim od nas izrazito smetaju poslednjih dana, no daleko su problematičnije našim ljubimcima. Oni imaju sreće, pa imaju nas koji dajemo sve od sebe da izdrže. Klime i ventilatori najbolji su nam prijatelji. Stavljamo led u posude sa vodom i redovno ih snabdevamo svežom. No šta je sa životinjama na ulici? Jasno je da maci na ulici, ježu ili ptici nećemo nabaviti rashladni uređaj, ali možemo učiniti ono minimalno, ali životno važno, pobrinuti se da imaju vode. Bez obzira na to koliko nekom to izgleda kao sitnica, kao malo, kao da ne može time ništa bitno da uradi, u neku ruku je tačno, ali kada se te sitnice, da tako kažemo, saberu, u velikoj slici to izgleda mnogo bitnije i mnogo važnije. Sve će pomoći, posuda na balkonu ili u parku, ispred zgrade ili kuće. Nevažno kako izgleda i koliko je stara, bitno je samo da je puna vode. A da li naši sugrađani brinu o napuštenim životinjama? Napunimo kad naiđemo gdje ima prilike da se vidi, ostaviš i ni ono od sladoleda posudu i uliješ vode male. Ja ne ostavljam, ali je to u redu. A zbog čega ne ostavljate? Pa šta da vam kažem? Nisam ja često baš ni u gradu, a i na biciklu sam, tako da iskreno rečeno ne sitim se. Podržavate taj čin da se izađe na ulicu, da se ostavi na nekim mestima činije posude sa vodom? Da, pa da. Pa to je stvarno, pa to je živo biće. Ne ostavljam ništa, ne volim životinje napuštene. Ko voli životinje, treba da ih drži tamo gde se drže životinje. Dosta njih ostave i posude, ali tu su i oni drugi koji šutnu, koji prevrnu, koji sklone to. To je vam pameti, mislim, ne razumijem što mu smeta to. Zašto bi mu smetalo? Ne razumijem. Dakle, podržavate taj čin da se ostavi voda? A, to imam posla, svašta, živo biće je, jel? Greota je. Treba ostaviti vodu, treba dati, ako ima i kakve hrane, dati mi hrane. Neka, treba. A ima neko mrzi kerove. A ko mrzi kerove, taj mrzi i ljude. Ljudi spas od vrućine pronađu u kupanju, boravku u klimatizovanim prostorijama, ali životinje bez krova nad glavom nemaju tu privilegiju. I baš zato, ukoliko već sada izađete, ostavite činiju sveže vode baš bilo gde, jer ovim malim činom nekom živom biću možete spasiti život.